kada smo pomislili da su stigli svi gosti sa spiska, ugledali smo popularnog repera Devita. Iako je pri stavu da još uvek ne želi medijski da se oglašava, IDJ TV i Teodoru kao raspoloženu novinarku nije mogao da odbije. Ja kao novinar IDJ TV imam jedno pitanje za vas. Ko je Devito i kada će Devito pokazati svoje pravo lice? Ni ja ne znam ko je Devito, a pravo lice kad bude rekla menadžerka. Menadžerka! Među nama varnice previše, na tebi vidim baš sve moje fetiše i svašta bi ti rekao, ali ne stižem. Recite mi, molim vas, još jednom mogući papuče taj moment, me zanima. Pa ništa, šunjalice klasične, da uđemo tiho, da niko ne provali, to je to. A recite mi, da li ste svesni kakav hit imate sa Teodorom Džehverović? Ne, nisam ni čuo. Moj prsti. Aha, znam. Šta misliš o toj pesmi? Pa mislim da svaka čast. Šalim se, vidi ovako, hoću samo ti čestitam na prvom milionu i da bude što pre 10, a ne drugi. Ovo je poklon i za tebi i za Sandru. Sandra ne pije alkohol, tebi sam uzeo šampanjac. To znači da ja pijem alkohol. Pa da, izvinite, ne, to i secite. Hvala ti što mislili. Pa brate, dokle god je mogu. Strava je fora i ne treba da se otkrivaš. Što se manje zna, to je... Već smo prošli minut intervjua, a ne radim duže. Razumem, treba se plati, izvinite.